Dobro raspoloženje i u torbi topla odeća. Sve je spremno za zimovanje. Blizu 120 učenika osnovne škole 14. oktobar iz Bariča i njenog izdvojenog odeljenja iz Male Maštanice provešće besplatno 7 dana na jednoj od najlepših srpskih planina Rudniku. Ovi mališani su već imali priliku da se u okviru programa Eko kampovi odmaraju i igraju na čistom vazduhu. Otuda je i uzbuđenje veće zbog odlaska na put. Sigurno ćemo se kliskati, ići ćemo u šetnje, obilazit ćemo raznolike predele Rudnika. Sangrat ćemo se i bit će nam super. Volimo da se igramo u snegu i fudbal, to najviše na Rudniku. Evo sad će biti snega, će da bude nekog sankanja? Hoće. Ja stvarno nisam mogla da dočekam, radit ćemo svašta, ići ćemo i diskoteku i svuda, bit će nam puno lepo. Tu ćemo da budemo sa našim drugarima i učiteljicom. Boravak na planinama je poseban doživljaj za decu, kažu učiteljice. Tako će, veruju, biti i ovoga puta na Rudniku. Kao da deca idu kod deke i bake u selo, tako da se dočekaju. Roditelji su prezadovoljni, deca takođe, sadržaja dosta za njih. Sve je zapravo isplanirano i onako, bit će sigurno lepo. Ovo je prvi put da idemo zimi, da, to je jako važno. Evo i vreme nam ide na ruku, tako da će klisku su spremili svi, neki i po dva, i naravno i po dva kofera, jer je zimska garderoba. Tako, zahvaljujemo se gradskoj opštini, roditelji Podjerova, ovo je zaista posebna prilika, to baš onako nigde nema i mnogo znači za njihovo zdravlje, za druženje. Učenicima je srećan put poželao i direktor sportsko-kulturnog centra, preduzeća koje realizuje program Eko kampovi. Došli smo da ispratimo ove klince koji putuju na Rudnik, da im poželimo srećan put i da se lepo provedu tamo gde idu, jer prosto ovaj projekat koji traje od 2013. zaista je dao sjajne efekte i pokazatelj je da jedna opština, ukoliko napravi nešto pametno kao što smo mi napravili na ovaj način, može uticati i na zdravlje i na bezbednost naše dece. Zaista veliki procenat smanjenja respiratornih bolesti od 2013. na ovam uvođenjem besplatnog letovanja zima i uvođenje besplatnog sporta. I ono što moram da istaknem, da ovi projekti, iako idu preko sportsko-kulturnog centra, zaista sjajna saradnja sa komisijom za sport, odnosno komisijom za obrazovanje, i nikada takva saradnja nije postala među institucije. To zaista želim da istaknem, jer prosto je neophodno da svi sarađujemo za dobrobit ove naše dece. Nažalost, i dalje imamo oponenata ovakvih programa, i dalje imamo neki dušebrižnika koji non stop tvrde da je ovo bacanje para. Ne može biti bacanje para to što našu decu šaljemo na klimatski oporavak, i mi ćemo se truditi da ovo dugo godina traje i da ovakvi projekti koji su životnog značaja budu nešto što je najvažnije u samoj opštini Obrenovac. U okviru programa besplatnog zimovanja nova grupa obrenovačkih osnovaca otputovaće 5. februara na planinu Taru.